Idemo u Belu kuću, počinju pitanja novinara. Za drugari, dobro veče. Dobro veče svima. Zamolit ću vas, kao što ste i krenuli, svi te sedmice za crni sto. Poštovanje, gospodo novinari, kako ste, dobar večer. Poštovanje. Evo, odlično, hvala na pitanju, kako ste vi? Mada gledamo, pa znamo kako ste, mislim da je... Nikada bolje, dušce, nikada bolje. Da, da, da. Vidimo, vidimo. Maca, stani za 10 maca, stani top stani maca. Top styling ti je, kaže Mića. Normal, hvala ti. Alberto Tomba. Čome? Tomba la bomba. Tomba, Alberto Tomba. Čombica, bombica. Dobro večer, jesmo svi tu, jesmo. Vau! Reci. Voli, Mina. Mina. Ja bih molila da mi se spusti ugovor, ako je to moguće. Ako ne, ne bih da učestvujem više u programu i to je to. Dobro, sada dok si tu, ja bih te zamolila da sedneš i da učestvuješ. Ne, zaista. Ja se izvinjam, ja zaista želim... Molim vas, ugovor. Izvini samo, Mina, ja te jako slabo čujem, pa ću zamoliti samo kolege da pojačaju ton. Evo, dok ne bude sve to rešeno, znaš kakva je procedura, još uvek si u zadruzi, pa ću te zamoliti i da sedneš i da prisustvuješ emisiji. Baš zato što sam ovde, bolje tako, nego da ne preskačem preko ograde, eto, ja ću opet da molim. Ali kakve su to izmišljotinje sa donošenjem, kako se rekla, spuste ugovor, sa donošenjem ugovora? Pa, koliko znam, može da se traži ugovor, da se potpiše i da se izađe odavde na normalan način. I to je to. Kao što je Mirko Gavrić dobio, tako bi i ja volio. Ja mogu samo da ti kažem da ako nećeš da učestvuješ u emisiji, bit ćeš kažnjena honorarom. U redu. Vreme je da krenemo sa pitanjima novinara.